U zimski dan. Celoga je dana sneg lagano pado, kao svočki cvet. O, kako večeras, o, kako bih rado odletela nekud daleko u svet. Nekuda daleko kroz cvetove snežne, kao leptir lak. I nekome htela reći reči nežne, tople, lepe, nove, kakve ne zna svak. I suto na celog sneg je tiho pado, umoran i gust. Večeras bi nekog ugledala rado, ali njega nema. Put je davno pust, samo z bledog neba beloj zemlji sreće, pahuje kroz zrak, o kako je bolno kad ti doći neće. Neko koga čekaš, a spušta se mrak.